kad sam selektor, sad bi bio oduševljen, nikad jači tim nisam imao, verujte mi. Kad je ovaj sto u pitanju, kad je ova emisija u pitanju, a ova je emisija uz jutarnju kafu, koja ide, boga mi, sad će već četiri godine, ćemo mi uskoro da napunimo, već smo ako dosta stasali. U tom nekom televizijskom smislu, kao da množite puta 20, ono, kućići se množe puta 7, mi ovdje s četiri godine imati serijal na televiziji, nešto znači. Zbog vas smo tu i moći ćete da postavite pitanje 265-0485, to već znate, pisat će dole na dnu ekrana. I sad da vam predstavim pre svega gošću Dragoslavu, doktorku Dragoslavu Šapunju. Dobar dan. Vi ste već ovdje tako... Dobar dan, pa skoro domaću. Pa normalno. Vaš resor, vi ste također kardiolog, tako? Jesam. Kažem također zato što su i ova druga dva gosta također vrsnih kardiolozi u tom smislu. Neće, sad će da se ljute kad ih tako predstavim. Saša Kačan, dobar dan. Za vas sam dobio informaciju, vi gledate vene iznutra, je to tačno? Znate taj film In Space? Znate taj film? I srce, i srce. A uđete unutra ovako i sve gledate nekako. Mi gledamo to spolja. Mi to previše otvoreno činimo. A vidite nekako? I ovdje sad gospodin koji ima dvojaku ulogu, gospodin dr. Milan Nedeljković, predsjednik opštine Vračar, ali nije zbog toga. Tu, mada Vračarci, slobodno vi ako imate ovako nešto, pitajte svog predsjednika. Stentovi, je li tako? Pa, ja sam interventni kardiolog. Interventni, tako piše, ali ja sad... Interventni znači... Šta znači? Bodemo preponske ili ručne arterije, ulazimo preko krvnih sudova prepona i ruku do srca i onda gledamo da, kad je infarkt, kad je bolove u grudima, gledamo da proširimo, stavimo stentove i stabilizujemo situaciju. Eto, to je neka moja glavna priča što se tiče mog profesionalnog načina rada. Dobro, ja ću odmah da se ogradim i da se izvinim za sve gluposti koje budem odvalio i izvalio u tom smislu. Znate kako je meni, što bi ja malo ste mi, hajde pomažite, dragi gledalci i drage gledateljke. Nekako troje na jednoga ovde lajka, pa dobro, nekoga ćemo se snaći, je tako, pomađi, evo, Dragoslav će pomoći, je tako. Pa ja sam tu da balansiram. Ajde sad ovako. Imamo jednu misiju sada, da vas pečimo da se razvalite od klope za Novogodi i za Božićne praznike koje stižu. Dakle, šalu na stranu, ali pravilna iskrena jeste danas neka tema koja će imati svoje refleksije upravo tamo gde ste vi vrsni stručnjaci, znači kada je srce u pitanju, kada su ti problemi koji... Gledajte me, doktore, ovako malo jeste, ima me malo, je li tako? I što kažete, vidi njega, on priča, a mogu i malo... Ja sam se malo latio svega toga, verujte mi. Upravo po principu doktorki Giffing, o kojoj ćemo možda danas i da pričamo, o toj nekoj metodi koja ima efekte, verujte mi. Sada ja ću vam reći, sad imam 110, javno kažem, i reću i kad sam rođen ako treba, da bismo imali... A imao sam 123,5. Znači imam tu neki rezultat, 113,5. Za koliko reću i to? Nekih 7-8 meseci. Doktor Kuzov, stavi i kaži za nešto. Lepo, sve stvar odluke. A nisam nešto ja bio ne znam kako s togom režimu. Odnosno, čitava ta priča o svem o tome nije surova. Naprotiv, kad pričam o tim... I zato bih volao da od vas da čujem kakva su vaše iskustva u tom smislu. Sve mi je jedno ko će da krene priču i ko će nešto da kaže, ali volim da čuje vaše mišljenje, pre svega stručno mišljenje. Pa evo, što kaže, kad neko dođe i pita ko se javi prvo za reč, ja uzmem. Pa znate šta, ja sam onako egzekutivan kardiolog, znači kad dobije čovjek akutni infarkt miokarda i kad već dođe u situaciju da ima bolove u grudima, kad se penje uzbrdo ili ide, hoda malo duže i onda mi uradimo to što uradimo, sprečimo te infarkt, da se abortiramo, da kažem, a ako je stabilno stanje, ima bolove u grudima, mi onda na miru uđemo pa uradimo, proširimo to suženje sa balonom, pa stavimo stent i on je čovjek zalečen i to je nešto što je trajno, nije od malignih bolesti, bolestan je od nečega što je proces starenja, ateroskleroza koja je najčešći uzrok i što kaže problem tapaciranja tih krvnih sudova koronarnih i moždanih, a ja sad pričam o koronarnim, jeste
jedan nepravilan način ishrane sa puno holesterola, sa puno šećera i to dovodi do toga da brže stari organizam, a to se prvo reflektuje na nekim krvnim sudovima koje su jako bitni, kao što su srčani i moždani krvni sudovi koji su malog promera, a bitno je da ishranjuju važne organe, a ti važni organi su osetljivi na manjak dotoka krvi, odnosno hranilnih materija i kiseonika. E sad, kako ja vidim to, ja sam onda, pošto to vidim u finalnoj fazi, kazao sebi, pazi, mora čovjek da se na neki način i hrani, i živi, i spava, i odmara, na jedan pravilni način, znači prevencija je tu neki, svi mi interventi kardiolozi, a mislim da svi kardiohiruzi u jednom trenutku kažemo što ovo da lečimo na ovakav način, da, što kaže, budemo u cajtnutu sa pacijentom i sa njegovim stanjem, nego to treba prevenirati, na primjer, jednim pravilnim načinom ishrane. Mi već više od 10 godina Svjetska federacija je, što se kaže, izdala jedan, evo ovdje možemo, šifru zdravlja, i kazala kako treba da se ponašamo i prema ishrani i prema odmoru i prema određenim, što se kaže, stanjima kad doćemo da se malo prošetamo, rekreiramo i tako dalje. To sve mora se uklopi na jedan određen način, ali pravilno onako kako je sam organizam, fiziologija to rekla. I ako slušamo, znači, biološki sat, ako slušamo fiziološke principe, mi ulazimo upravo u ovo što je i doktorka Giffing jako dobro, što kaže, jedan veliki problem pokušava da reši, ali na jedan način koji je pravilan, tih, ali i suviše značajan da ne dođu pacijenti i kod Saše Kačara tamo da otvara grudni koš i da stavlja bajpaseve i da menja zaliske. I kod mene, kao što sam ja i moj posao da radimo stavljanje tih stentova, znači pravilan način ishrane, pravilan način spavanja, pravilan način rekreacije, sve to uvodi nas u jedan fiziološki ritam gde to dovodi do toga da usporava proces fiziološkog staranja, to je broj jedan. Druga stvar, svi mogući momenti obolevanja i to je odloženo. Tako da pravilnim i redovnom ishranom, gde to će da bude jedno 5 puta uzimanje obroka, ali tačno u određenom trenutku, tačno određene strukture. Mene, na primjer, oduševilo u jednom trenutku gde sam čuo o intoleranciji na određene sastojke u hrani. Baš ono što sam uzimao, vidio sam da teže varim i da je to problem, bar kod mene. I da mi je određena vrsta hrane štetna. Tako da uzimanje one hrane koje organizmu odgovara individualno u pravilnim tim periodima dana, odmaranje, rekreacija, da to bude šetnja, nikako neko trčanje i naprezanje. Čovjek dođe u situaciju u jednom trenutku, bez obzira koliko je čovjek i mlad i jak, vidio je u jednom trenutku da je polako da samo što ne stane. I tada treba čovjek da, što se kaže, pliva i da stane i da izađe. Šetnja, stane, sedne, zaustavi se i tako dalje. Znači, čovjek treba da sluša svoj organizam, a da se hrani onako po određenim principima kako je, što kaže, Bog kazao i kako je organizmu najpogodnije. Da bi na neki način odložio mogućnost pojavljivanja moždanog udara, srčanog udara i došao u situaciju da i dobije i neke druge, da izađe iz mehanizama nekih deljenja ćelija i da dođe do karcinoma i tako dalje. Sve to pravilno slušanje svog organizma i pravilna ishrana i pravilan život, ja mislim da je to jedina važna stvar, da ne dođe u situaciju ovako da dobije stentove, da se otvara grudni koš, dobije bajpaseve. Prevencija je jako bitna. Nama, kad čovjek prođe, ja 30 godina već radim u kliničkom centru, radim ovaj posao, na kraju sam došao do zaključka da je jako bitno prevenirati ono što može da iznenadi čovjeka. To ćemo posebno da pričamo, doktore. Ja bih da se sad malo vi nadovežite na neki način. Vas je kolega i prozvao, šta se to dovodi ljude da dođu kod vas da traže, da su te intervencije neophodne kada je srce u pitanju. Čuli smo sada, naravno, nepravilna ishrana dovodi do gojaznosti uglavnom, pa onda ta gojaznost dovodi goloniko, kao što kažem, kao laik znam, pa do obolenja, do recimo dijabetesa, tako je, bravo. Pa onda to implicira druge neke. I nakon toga se dolazi do... To mi laici znamo. Ajde sada, molim vas, dajte nam tu neku analizu šta i kako da do toga ne dođe. Pa možda je ovo baš idealno vreme da se počne sa hrono ishranom pred novu godinu i pred još neke slave.
da se mimo iđe ta strašna hrana koja nas uništava. U svakom slučaju, baš je profesor govorio o toj intoleranciji na hranu. Treba odrediti na koju smo hranu intolerantni i to apsolutno izostaviti iz ishrane. Jer odmah ćemo početi da se bolje osjećamo. Zatim izbaciti pšenicu, gluten pšenični, koji pravi nadutost, opet negativno osjećanje i što više naravno vežbati. Vežbati? Jeste. Znate kako, slušam vas pažljivo. A hajde sada nekako da ubedimo ovaj naš... U stvari, koliko je primenjiva ova priča koju pričate upravo sada u ovom trenutku? Ja sam Nova godina, Božić, Badnje veče i tako dalje, tako dalje. Ja sam počeo pred Novu godinu da se hranim na taj način. Jeste nešto bilo većeg gabarita? Ništa mnogo, ali je, kako se zove, šećer je došao do gornjih granica. Nisam znao na koji način, zašto. I onda sam otišao kod doktorke Giffin. Doktor kod doktor? Pa, normalno. Šta ćete? Normalno. I isto odišao. Svako zna nešto. Tako je. Evo sada ću da vas iznenadim. Mogu? Može. Ajmo da vidimo malo jedno. Nešto ćemo da pogledamo. Ja molim našu režiju da nam sada da, samo da ja to nađem. To je, evo ovako. To je broj 7. Za našu režiju broj 7. Da je naš narod udari, ono kaže, kad pitaš nekog čiču tamo, kažeš kako ste vi, dobro sam, super sam, on bazi na beri luka i udario po onoj slanici na panju i ništa mu ne fali, jede i beri leba. Mislim, ono sve najgore, kad pogledaš, da li je najgore? Pa neke stvari koje su davno bile preporuka u nekih 60. godina se promenile. Ja znam da negde kad sam ja bila student, a to je bilo od 80. pa do 84. kad sam upisala fakultet, znači na higijeni, koji je predmet na kome se uči ishrana, je bilo strogo, strogo zabranjene životinjske masti. Znači, ne smete da jedete slaninu, ne smete da jedete svinsko meso gde ima masti, a što se ticalo putera, to je onako bilo najcrnje moguće precrtano i tada je bila preporuka margarin. Ja se jako dobro sećam još kao dete da je moja majka koja je imala neka svoje iskustva i neka svoja znanja mene bukvalno terala da jedem puter, a kad sam postala student i kad su me pogrešno počeli učiti, ja sam se svađala sa njom i pričala sam kako to ne treba i kako ne treba. Ta neka paradigma, ne smete slaninu, ne smete svinsko meso, ne smete, puter se polako menja. Znači od 60. kada bismo pratili kako se nauka menjala, još uvek postoje upravo to što vi kažete, kontroverze. Znači jedna naučna linija i dalje tvrdi kako to ne, dok se sada posebno naš program, znači program Giffing, apsolutno, posebno za taj prvi jutarnji obrok, dakle za doručak, upravo preporučuje u van restriktivnom periodu masti životinskog porekla, znači čak i puter gde imate dosta holesterola, jer taj famozni kontroverzni holesterol je upravo to što nama u tim jutarnjim satima treba. Ja bih samo da mi kažete ovaj nastavak ove priče. Pa evo, profesor Nedeljković je rekao ovo zlatno pravilo kardiološko vezano za vrednosti holesterola. Znači, mi se borimo sa tim faktorima rizika gde dislipidemija, bih pre tako rekla, nego hiperholesterolemija jeste problem. Sad se na to sve nadovezuje. Ste pitali doktora Kačara, je li malo i mog gabarita? Gojaznost je samo vidljivi deo nečega. Tako mi to lajci znate. Ne, pa paste, mislim, ja tu uvek, mi se dosta posvetimo sa nekom pričom pacijentima. Znači, gojaznost je ono što se vidi, a ono što je iznutra, znači ni laboratorijski parametri, upravo vrednosti holesterola, nije najgore ako je holesterol ukupan nešto malo preko gornjih, mnogo je gore ako je onaj mali, loš holesterol visok, onaj LDL, HDL recimo jako nizak. Znači, onaj dobar holesterol nizak. Dakle, ovaj program se upravo bavi time da mi tu dislipidemiju ispravimo
u onom smeru koji će protektirati našeg pacijenta. Da ne bude sutra pacijent kod profesora Nedeljkovića i kod Saša Kačara. Tako je. Pa na kraju krajeva ni kod mene, jer ja radim ono neku opštu kardiologiju i u svakodnevnoj sam, to je poenta, što mi nemamo vremena da se tome posvetimo. Što pacijenti koji izađu iz operacione sale, iz hemodinamske sale, nama kada dođu posle infarkta, posle svih onih metoda koji su ih stabilisali, vi niste tu rešili problem. Vi ste samo neku stvar trenutno zalepili i malo stabilisali. E sad, ako on sve svoje loše navike i ako sve svoje faktore rizika i dalje bude razvijao i ništa ne bude radio na tome, e, onda smo mi u problemu i kako god mi, ja uvek ističem, mi smo relativno siromašna država. 3 dinara uloženo u preventivu vrede kao vam je mnogo isplativije nego kad vi uložete u nešto što je skupo. Skupa je kardiohirurgija. Ajde da kažemo da pare nisu važne, ali je bitno da ti pacijenti što više se to odloži ili ako je moguće da se to nikada i ne desi. Razumete me? Znači da se na vreme, blagovremeno, e tu je ovaj program po meni jako dobar, jer vi čak i ako se nešto desilo, nemate vremena da se bavite tim pacijentom, kažete idite tamo gde će se ljudi time baviti, gde će vam uraditi intoleranciju na namirnice, gde će proveriti vaš holesterol, gde će proveriti vaš homocistein, pa pazite, ne može profesor Nedeljković da proverava homocistein posle interventne procedure. Znači, to prosto ne možete da radite milion stvari. Znači, to je nešto što na kraju krajeva on je tu spasio glavu. A mi smo tu da se takva situacija više ne desi, kažem, ili da do takve incidentne situacije više ne dođe. Moje iskustvo govori da sam se ovako dosta iznenadio kada su mi radili upravo taj test intolerancije na hranu. Rezultat je bio pečurke i mleko i svi mlečni proizvodi. Dakle, obožavam jedno i drugo i treće. Mislim, na sve mlečne proizvode, posebno neke sireve, ako umete da ovako zagolicaju maštu. Tačno, ali šta se dogodilo? Dogodilo se to da sam onda krenuo da se pridržavam neko vreme baš striktno, to se zove taj restriktivni period, kada sam shvatio da ja više nemam gorušicu, da ja više krenut ćem bolje da spavam, da me ne muči nešto iznutra, ne znam šta, itd. Nekih milion nekih stvari koje su bile svakodnevnica, a više nisu. Bogu hvala, ako tako mogu da kažem. Neko želi da se uključi, da čujemo ko? Izvolite. Dobar dan, pozdrav se četvoro. Pitanje za gospođu Plavu. Unazad 35-40 godina, koliko su utjecali ti zamrzivači u nesvrstanoj Jugoslavi da se zamrzava hrana, da je to trend i već šta? I da li se ona slaže sa mnom da si onda postali lobi jednih naučnika, drugih i ljudi stručni za ishranu koji su preporučivali ovo ili ono da bi se bolje prodavalo, a vama troma gostiju? Jedna mala tajna, nešto mimo Gisinga koji mu je dao dobar napredak i to, treba da ne pije 1,5 do 2 litre kafe sa šećerom, pa neki put da se nervira i nekada mu se tačno vidi kada u redakciji nije sve kako treba, kako mu šećer poraste. E, to je to. Prijatno. Ajde, hvala Peđa, ovo je bila Banja Luka u pitanju. To je ono, apropo, gde se sve gledamo, svuda se gledamo. Dakle, hvala vama na... A šta ste to... Šta je on hteo da... Ja nisam baš sigurna. Pitao je neko zamrzavanje hrane. Nešto ste pričali o lobijima. Pa ima tih lobija, to smo krenuli, značili smo tu priču. Šećerna mafija, pa ova mafija, pa sve su sad mafije, tako. Ima ih milijardu. A jeste toga je bilo i sada smo tu upravo da neke stvari kažemo onake, da ih predstavimo onakvima kakvi jesu. Pa da, zato smo ušli u tu priču oko tih nekih prirodnih namirnica i doktore, vi ste se također složili da sve što je prirodno je zdravije od onog što nije prirodno i nekako to je logično, jel da? Pa znate šta? Mada, niste svoj, se izvinjam, ja nisam shvatio konkretno šta ste vi, na šta ste aludirali i konkretno pitanje niste ni postavili, ali ajde časkamo svemu tome i što se tiče tih različitih lobija i tako dalje, ja sam vas prekinuo, izvinite. Pa evo, ja, što kaže, da se osvrnem prvo na pitanje pacijenta. On je pitao da li je zamrznuta hrana i kad se posle verovatno izvadi, da li je biološka aktivnost
ona kao kad bi bila, što se kaže, sveža. Ja mislim da zamrzavanje hrane u datom trenutku i određenom vremenu može da obavi biološku aktivnost i energijsku aktivnost kad se odmrzne, da se uzme i tako dalje. To je neki moj stav vezano za to. Sad, Dragoslava, verovatno i kao žensko i kao doktor i kardiolog i na kraju krajeva i prevencijom se dobrim delom bavi da bi ustrojila neke kliničke stvari da bi bili manje izražene što se tiče kardiologije. Ja mogu da kažem jedna jako bitna stvar što sam počeo kod prvog mog ovako diskusije jeste to da mi moramo da faktički pušenje izostavimo, to je broj jedan, da aktivnost imamo bar, što se kaže, dva puta po 20 minuta, da pređemo jedno 3 km u tim aktivnostima, onako lagane, što kaže, šetnje. Onda da imamo 5 obroka, tu su neki principi koje se ja držim i mojim pacijentima pričam, 5 obroka voće, gde mora bude voće i povrće, mora bude pritisak, ne sme gornji da bude više od 140 kod dijabetičara koji su, što se kaže, na tabletama, odnosno insulinu preko 130, da bude taj ukupni holesterol ispod 5, za dijabetičare ispod 4, loš holesterol da bude ispod 3, za dijabetičare ispod 2. I znači moramo da merimo prečnik, ovaj obim struka, kod muškaraca da to bude ispod 90, a kod žena ispod 84. To su neki principi gde mi treba da se pridržamo tokom dana da to sprovodimo. Jedna velika problematika, jedno veliko polje koje ja nisam poznavao, jeste intolerancija na hranu. To je jedno drugo polje koje je neverovatno koliko utiče na, iako se recimo uslovno dobro hranimo i po tim principima gde mi kardiolozi, što se kaže, kažemo svakog dana svakom pacijentu koji dođe i onom na stolu i onom u ordinaciji gde vršimo kontrole svih pacijenata što smo radili, jeste intolerantnost na određene sastojke koje on ne može da zna, on možda zna zato što ima problem sa varenjem, problem sa gasovima, problem sa spavanjem, problem sa određenim drugim, što se kaže, simptomima vezani za digestivni trakt, pogotovo sa nervozom. On mora da proveri sve to i to je meni, na primjer, frapantno. Na primjer, ja sam intolerantan na šaran, na ribu, na losos, na hobotnicu, na kikiriki. Ja to nisam znao. Znači, ja to i nisam uzimao, ali, na primjer, u Ameriku, kad odem, losos, na primjer, je jedna od dva vrste hrane koja je to, ako će neko da vas pogosti i da vas dobro ugosti, da uzmete to. I ja sam to uzimao. Međutim, ja posle, na primjer, jedne moje provere, baš kod doktorke Giffin, koja je žena bila i sad anestezijolog, gde se u finalnoj fazi radila u urgentnom centru, gde su najteži pacijenti dolaze. E sad, koji ja što sam se bavio interventnom kardiologijom, došli smo u ovu fazu gde vidimo šta je tamo, da bi ovde, a ovde može to da se sređuje preventivnim pristupom svakom čoveku, u ishrani, u načinu života, načinu fizičke aktivnosti. Znači, ta polje intolerancije mora da se za svakog pacijenta odredi da bi shvatio da ova šifra zdravlja i pravilno uzimanje ne bude izostavljeni obroci koje je njemu štetno. Kako štetno? Pa uzimanjem ovih namirnica koje su utiču na, znači, metabolizam, intolerantne na samu ćeliju, brže stari organizam. Onda čovek se ne osjeća dobro. Malo pre je i Saša kazao da jednostavno ima nadimanje, ima određenu nervozu, ne spava, dekoncentrisan i tako dalje. To su ljudi sve koji uzimaju ono što im smeta. A to što im smeta opet ubrzava proces starenja preko metabolizma koji je faktički radi po nekim putevima gde hranu iskorišćava kao energetski potencijal, a ta hrana nije njegovom organizmu pogodna. E, određivanje te intolerancije, odnosno uočavanje koja je hrana štetna i uzimanjem u, što se kaže, putanju svih ovih stvari, ovo to je neka knjižica koju ja imam, Špil karata, gde se tačno ti principi stavljeni, ali moraju da se pridržavaju, mi dolazimo u situaciju da zakočimo jedno starenje koje je neminovno kod svih nas, da zakočimo proces ulaska u pogrešne puteve metabolizma gde može dođe do raka, do karcinoma, gde možda dođe do ubrzanog starenja i stvaranja plakova na srčanim i moždanim krvnim sudovima, stvaranja dolaska do infarkta miokarda, mozga, miokarda, srca. Znači, sve to je jako bitno sa pravilnim načinom života, ishrani i aktivnosti, spavanja u određenim
vremenskim intervalima, koje su, što kaže, posle 11, kad legnete, moj otac je kazao, kad legne posle 12 sati, kod da nisam spavao. Znači, to je negde i decu, ja imam četvoro dece, posle 11 sati to ne sme, svako mora da zaspi, primjer su roditelji, jer ima neke faze, neke REM faze spavanja koje nas odmaraju i čine nas odmornim ujutru kad ustanemo, a takođe i ceo taj ciklično, da ja objasnim pacijentima, lučenje hormona, melatonina, kortizona i drugih stresogenih hormona, na primjer ujutru kad se budimo, svi stresogeni hormoni počinju da se luče i pripremaju organizam za aktivnosti. I tačno u određenom trenutku, to oko pola četiri krene, i tada su najčešće i moždani i srčani udari i finalizacija depresivnih stanja kod pacijenata koji su oboleli. Tako da je to, mora da se ispoštuje svaki taj mehanizam da bi čovjek doživeo ono što mu je, što kaže Bog, kazao određeni niz godina kad će živeti i tako dalje, ali da to provede na jedan normalni, nemukotrpan način za njega. Znači, važno je kako živiš, ne toliko koliko, već je važan kvalitet života, ako sam dobro shvatio. U svakom slučaju raspoloženja i tajming uzimanja određene vrste hrane, to je isto jedna od stvari. To već je posebno... Doktor ima želju da nam beži posle prvog sata, pa zato ja gledam da on... To mi je da bežim, imam obavezu, ja sam čovjek. Ne da bežite svojom, ne ste to rekao i da odete. Pa predsjednik opštine Vračar je tu sa nama. Dobro, sada vi izvolite, halo. Ja sam htjela upravo da pitam ono što je sada slušajući doktora već delimično rekao. Koje su gornje granice prosječne za... kolesterol i za šećer. Sad sam čula. Ali ja konstantno imam na krvnoj slici, ne znam, 6,5 ili kolesterol, a šećer 5,5. Moj lekar kaže da to nije, da je to normalno i ništa mi nikada nije preporučio za lečenje. Odakle zovete, oprostite? Iz Beograda. Iz Beograda. Inače se lečim od visokog pritiska 30 godina. Imam anginu pectoris, tako mi je rečeno, mada na novije ispitivanja ovde na Bežanijskoj kosi kažu da je nemam, ali imam aritmiju i pila sam nekoliko lekova, ali nisu mi uticali i došlo je do toga da sam morala da uzmem amiodaron koji koristim 3 godine. Prve 2 godine sam koristila po 5 minus 2, znači 5 dana sam uzimala po 1 do 2 amiodarona ujutru naveče, a evo godinu dana, 2 od kako mi je konstatovana ta angina, onda mi je smanjeno mi je na svaki drugi dan po 1/2. Međutim, lekarka sada posle holtera rekla mi je da moram da vratim. Prvo mi rekao da ne smijem da uzimam više amiodaron, ali ja ne znam koji drugi lek može da mi spreči tu aritmiju koja me guši. I pijem onizol već duže vreme. Međutim, učer sam čula na televiziji da je amiodaron toliko opasan. A čak i monizol koristim već 5-6 godina. Malo smo, znate šta, nije ovo klasičan pregled, nemojte da vam program shvatite. Pitajte za neki savjet pa ćemo da čujemo, evo, konkretno ono je početak vaše priče u redu, neke referentne vrednosti. Vi tražite da se uzima riba, ali koja riba, ja koju god izmem... Sad ćemo malo se posvetiti o toj priči, koja riba, koje meso, šta da, šta ne, gde ste vi intolerantni, ali to je jedna drugačija priča, sad ćemo da uđemo u nju. Evo, pokušajte malo da... Evo ovako, mislim da brzo i precizno jasno odgovorimo da bi ostalo gledalcima, što kažu, u trajnoj pamćenju. Znači, pritisak preko 140 za dijabetičara, preko 130 nije dobar. Donji pritisak, znači, ne sme da bude preko 90. To su neke uslovne od Svetske zdravstvene organizacije vrednosti. Kolesterol ukupni ne bi trebao da bude preko 5 milimetara milimola po litru, to su neke jedinice evropske. Ne bi kod dijabetičara preko 4, znači to je štetno. Ubrzani proces starenja ateroskleroze i arterioskleroze. Onda taj loš holesterol ne sme da bude preko 3, kod dijabetičara preko 2.
Što se tiče, ona ih postavila i za šećer, to preko 5, znači nije dobro. Znači, to su neke granice koje se mi moramo držati. Međutim, morate da znate jednu stvar, uzimanje kisele vode, na primjer, koja sadrži natrijum, vezivanje tog natrijuma za sitne krvne sudove, arteriole, čovjek može da ima ove vrednosti, ja uzme, na primjer, veću količinu kisele vode, uzme veću količinu tečnosti, na primjer, lubenicu, krišku ili dve, uzme ujutru terapiju protiv povećanog pritiska, uzme dve, posle toga dve kriške lubenice, on je već došao u problem, ima glavobolju, vidi nešto mu fali. Znači, njemu je skočio pritisak tada i tu terapiju što je uzimao, kao da je nije uzeo sa nepravilnim načinom ishrane. Takođe, evo sad idu Nova godina, Božić, uzme roštilj, uzme određenu vrstu hrane koja je dosta sa natrijum, soli, dovede do sebe u situaciju da sve te vrednosti pritiska već skaču same po sebi, iako je ujutru uzeo terapiju. Znači, kontrola pritiska stalna, kontrola ishrane i uzimanje redovno terapije, ako je to, što kaže, dao doktor, mora da bude usklađeno maksimalno. Ali najvažnije je to da čovek vidi kojemu hrana koristi, kojemu šteti. Naprimjer, ja sam intolerantan na jagnjetinu, na ovčetinu, jaretinu. Ja to nisam znao, naprimjer. I samim tim meni je problem sa mojim varenjem jako prisutan i ja odmah kao čovek koji osluškujem non stop svoj organizam kako svoj, tako i mojih pacijenata, ja vidim da sam u problemu. Znači, sve ove norme mora čovek da se pridržava, ali jako, šta je jako bitno, on možda ga dode kod doktora, možda dode kod doktorke Ane Giffing, međutim on mentalno mora da prihvati to za trajanje. Prihvatanje na kratke staze, to je fenomen onako ko bumerang, povratan, loš, što se kaže, loše vraćanje onoga što nije slušao. Znači, čovjek mora da prvo sam sebi shvati da treba da uzima određenu ritmičku hranu i u ritmičnom periodu, znači, mi doktori kažemo cirkadijanski, te faze mora da ispoštuje. Mora da ispoštuje, znači, faze lučenja hormona svojih i enzima unutra i hormona da bi uskladio to sve onako kako treba po prirodi, po fiziologiji, a u isto vreme mora da vidi, a to ne zna i da ode negde, da vidi na šta je on, koju hranu on ne sme da uzima. I da to sad proverava i laboratorijski da bi mogu u datom trenutku da sve te procese loše koje je on radio i uzimao, a procese loše koje se odvijaju u njegovom organizmu sveo na najmanju moguću štetu i da se taj metabolizam i same ćelije ne poremeti, jer je tada ide problem sa deljenjem tih ćelija i dolazi do maligniteta, a s druge strane duspori taj proces, što se kaže, tapaciranja moždanih i srčanih krvi sudova, što možda dođe do pucanja tih plakova, ti mali plakovi, nestabilni, koje mi ne možemo da dijagnostikujemo čak. To su najopasniji, jer iznenade ljude, kaže, bio test opterećenja u radiju, što je gospođa kazala, normalno, sve sutradan ili to veče imao infarkt. Znači, iznervirao se, puko plak, ti plakovi mali koji su, što se kaže, nisu još se ukrtili, onaj što je veći i što ima čep i kalcijum, on teže puca, međutim oni gde su, što se kaže, mali plakovi pri stresu, pri uzimanju veće obimnije hrane, može da dovede do prskanja krvnih plakova na srčanim moždanim krvnim sudovima i katastrofalnih posledica, zavisno na kom arteriji, na kojom delu je to se izdešavalo. Dobro, ajte sada vi. Mi ćemo poštovati naše gledalce. Maksimalno, izvolite. Halo? Ako ste tu, ako niste tu, ja bih volio samo da kažete da su stentovi način na koji mogu neki problemi da se reše. U tom smislu, ja bih volio samo da to još dok ste tu iskoristimo priliku da nam malo pojasnite. Evo, ja imam tu neku animaciju. To sam rekao da sam našao na internetu, pretpostavljam će biti okej da pogledamo, ali uz vaš naravno komentar. Dakle, broj 5 je za našu režiju. Molim vas, ostavite otvoren mikrofon ovde da možemo da, možete i vi komentno, ja ne znam kad će ko šta ko da kaže, ali otvoreni smo ovde za svu tu priču. Doktore, evo gledamo sada, to je, čuje se neki glas tamo, to je na engleskom, ali toga se nećemo držati. Pa znate šta, ovde je, ovdje je u pitanju, znači, srčani krvni sudovi. Znate šta, svrha stenta i svrha angiosale jeste da se što brže reaguje kad dođe do infarkta miokarda, do zapušavanja krvnog suda. Evo, on pokazuje ovdje da mi najčešće ulazimo
preplonske arterije, gde mi najčešće ulazimo u krvni sud arterijski i kako dolazimo do srca. Ovo je plak, ovo je zapušenje. Jeste, to je, evo, to su naslage kolesterola, masnih kristala koje su, i kalcijuma koje su napravile, vidite, totalnu zapregu kad je jedna petina tu može da prolazi krv, tada se jave simptomi i tada se javljaju bolovi. I evo sad mi tim kateterima dođemo do srčanog ušća, srčanog krvnog suda, to je sad predstavljeno, i prođemo, vidite, žicom i sad navučemo balon da bi to raširili, prepremili mesto da stavimo stent. Ako bi stavili stent, a da ne uradimo ovu balon dilataciju što je sad urađeno, posle vrlo brzog intervala došlo bi do restenoze tog plaka na mestu stenta i do ponovnog infarkta. Zato mi moramo s balonom da, evo, preko rengen aparata to mi pratimo, ovo je desna arterija, i na jedan određen način dođemo, znači, kateterom, žicom, plasiramo balon, plasiramo stent, i mi smo zalečili tog čoveka u kom i abortirali razvijajući akutni infarkt miokarda, koji je vrlo smrtonosan. U datom trenutku čovek priča s nama, samo izgubi svest, i mi smo tu sa svim mogućim aparatima da ga održimo, da ga održimo u situaciji. Pa ovde pokazuje ta bore gde je tačno mi, na primjer, gde je ova sad nabor, mi tu na jedan santimetar od toga, vidite, ovde je punkciona igla gde mi ulazimo u arteriju, mi tačno napalpiramo, i gde je taj nabor, mi idemo nadole 1 do 1,5 cm i podemo arteriju femoralis superficialis, znači ta preponska arterija površna, i dođemo, znači, žicom do srčanih krvnih sudova, i onda kateter stavimo do ulaz samog u sam krvni sud, posle drugom žicom uđemo do kraja u koronarni krvni sud i na jedan određeni način pozicioniramo balon preko rengen aparata, izvadimo balon, stavimo stent i obavimo celu intervenciju. Šta je to konkretno? Šta je to stent? Evo vidite, to je sad guiding kateter, ta je cevčica, tačno može, evo sad žica ulazi i prolazi između ta dva plaka, znači na tom krvnom sudu, i mi idemo do tog kraja dole da bi mogli da se dobro ušančimo. I sad će balon da ide. Balon neće da prođe ako dobro nismo nagurali ovu cevčicu veliku u samo ušće. I ovo je stent. Stent, šta je stent? Stent je jedna kao federna hemisija, evo ovde. I ispod toga je balon, balon se širi i taj stent prosto armira taj deo. Vidite ko mreža, znači tu mrežu raširamo uz pomoć balona koji je faktički, stent je na tom balonu montiran. Ono je bio balon bez stenta malo pre, a ovde je na samom balonu mrežica taj stent. Ima više vrsta tih stentova i evo to je prošireno, stavljeno. Tu ima još plaka, međutim da nismo balonom raširili to mesto i pripremili za stavljanje stenta, pre bi došlo do restenoze. To je jedno pravilo. Evo vidite, to je sad stavljen stent i vidite krvni sud uspostavljeno, to nema bolova u grudima i sve je rešeno. Ja sam juče i radio 3 intervencije, jedan pacijent je vrlo bio težak i to smo uspeli da, što se kaže, da uradimo i da ga stabilizujemo. Izgubio je svet, više puta smo ga strujom vratili i posle naše intervencije, i to je snimljeno posle, vidimo prolazni stentovi, međutim veliki deo miokarda je bio u pitanju i došlo je do električne stabilnosti koje smo stabilizovali, što kaže, strujom, elektrošokom, i to, evo sad je stent stavljen, vidite ova mrežica ovde, balon se raširio, stavljio, armirali smo taj deo, vidite kako to izgleda, to je urađeno. E sad, pazite, kad ovo stavite sve, mora da uzimaju se određeni lekovi koji neće dozvoliti da se trombociti tu lepe na tu mrežicu. To su, što kaže, aspirin i još jedan lek, znači to mora se, aspirin mora doživotno da se uzima, još jedan lek najmanje godinu dana, znači 2 antineka protiv trombocita slepljivanja, 2 leka. I šta je još jako bitno, mora da se pravilno pacijent hrani. Dolazimo ponovo dotle. I obično ti ljudi dobijaju statine koji smanjuju holesterol, ali smanjuju na način hemijski, onda opet ti statini utiču na
na jetru, to su balansi, smanjiti holesterol, a ne udariti dosta po jetri. Znači i tu čovjek mora da vodi baš o ovome što smo pričali, šifra zdravlja, pravilni način ishrane, izbjegavanje intolerantnih namirnica, a uz to da ne dođe do pojačanog tapaciranja ovoga mrežice od stenta. Znači, mi opet ulazimo u jednu putanju, mi smo ovog zalečili, ali opet možda dođe do infarkta baš na tom mestu i da je stent ili ispod stenta, ako se nepravilno hrani čovek i ako je ponovo u stresu. Genetika je jako važna, jako je važno bežati od stresa i jako je važna način ishrane. To su tri principa. Ovo je čovek koji ima anginu nestabilno ili početak infarkta miokarda. Mi smo videli sam tehnički proces stavljanja stenta. A da bi sprečili ovakvo stanje i kad dođe, mi moramo da vodimo način našeg života i ishrane kako treba. A da ne bi došlo, mi isto to moramo vodimo. Znači, kad smo celu ovu priču videli, mi se opet vraćamo na tu prevenciju i fiziološki i pravilni način ishrane. Slušati svoj organizam i vidjeti šta mu šteti, ne uzimati to, a nastaviti putanjom i odmora i treninga fizičkog i uzimanje hrane u odgovarajućim intervalima kako je organizam, što kaže, preporučuje sebi. Mi samo, tajna, na primjer, ovog programa doktorke Gifik jeste u tome da nas ona vraća na put fiziološkog, kako je naš organizam i fiziologija naša predvidela da se hranimo i živimo, ona to nas podsjeća da uđemo u tu putanju. To je priča jedna, to je mukotrpan put. Mentalno mi moramo da dođemo u situaciju da stavimo da to idemo tako. Mi trčimo, ja imam moje oko mene ljude i u kliničkom centru i opštini, brza hrana, znači pljeskavice, uzimanje Coca-Cola. Znači, to se tako i šamara organizam da posle izvesnog vremena čovek dođe. Organizam je jedan jako precizna mašina koju moramo da slušamo kao ona kola najskuplje koje vozimo. Još pametniji je organizam do savršenih granica. A ta mašina mora na jedan određen način da bude s našom pametom i mentalnom konstrukcijom usmerena tamo gde treba i tačno gurana, a da to bude po fiziološkim principima. Ovo nešto samo za sekund. Jel imate tribine na opštini Vračar kada su ove strašno važne teme? Pazite, gledajte ovako, ja sam čovek koji sam doktor. To mi je, što kaže, životno i Božije opredelenje. Pričanje narodu kako treba da živi i šta treba da radi je jako bitno. I ja u stalnom kontaktu s ljudima, ja kad izađem, na primjer, imamo neku, što kaže, susrete, akcije i tako dalje, ja od Kalinića pijace do ulaza, znači onog špica tamo trga Soja Jovanović do ulaska u opštinu, interesantno, koliko ljudi meni dođu sa nalazima pre 20 godina mojih koronografskih nalaza ili gde sam stavljao stentovi i pričaju ljudi šta im se dešavalo u tom periodu kad sam radio i kad smo se, ja skoro 30 godina radim. I onda pričaju, pa šta mi da kupimo ovde na pijaci, a da nam ne bude opet ovaj infarkt ovde da se javi. Ja takvih imam pacijenata. E sad, vaše pitanje je da li imam tribine. Ja to nameravam u skupštinskoj zgradi, da ja sam u pre 6 meseci postao dok nisam upoznao sve momente u opštini. Ja sam socijalno jako ovako, što kaže, spretan čovek, bez obzira što sam edukovan medicinski, ali sam sad uslovio sebi posle nove godine da svako druge nedelje pravim tribinu, znači akutni infarkt miokarda, kako nastaje, kako ga leči, hipertenzija, koji su simptomi, kako nastaje, kako lečiti, šećerna bolest, isto tako. I najvažnije probleme za kardiovaskularni sistem ću sebe da angažujem, za druge ću druge da angažujem, ali ljudi treba prirodno da objasne da bi shvatili pacijenti i ono što je prirodno objašnjeno i što je trajno shvaćeno i kroz ovu emisiju popularnu kao što je vaša i kroz te tribine i uopšte kroz naše predavanje je jako bitno da bi ljudi videli šta im je važno raditi, da bi im to bilo impresivno i da bi sebe mentalno usmerili u tom pravcu što je dobro. Program, što se kaže, doktorke Gifing, može da uspe jednako mentalno, mi uradimo ono što nam ona kaže. To možda traje mjesec dana, to možda tri mjeseca, godinu dana, ali to treba da traje, po meni, da čovjek shvati da treba čitav život. E tu su iskušenja. Znate, kod nas postoji i dobro i loše. I ono loše,
đavo nas uvek vuče tu da uzimamo ono što nam nije, da uzimamo jagnjetinu, jaretinu koja je štetno. Kako vi izdržite? Vi ste intolerantni ste na gicu, niste na jagnjetinu jeste? Pa ne, ja na prasjetinu nisam, ali na jagnjetinu, na šarana jesam intolerantan. A joj, za šarana mi žao. Na losos jesam, na hobotnice jesam. Pazite, to su neke, na sva, što kaže, na sve šećere. Sad to je čovek i loše da uzima šećer, mislim, treba čovek da uzima, jeste. Ali imate druge preparate tu što uzima, međutim i to je čovek mora da sluša svoj organizam, a i ukusom ne odgovara mi, na primjer, neke preporučene stvari, ali to je sad lomljanje u glavi mentalno, da li da uzimaš, da li uopšte ne uzimaš, da uzmeš klot, da nema šećera, da nema soli i sebe tako naučiš i gotovo ti je nešto. Negde u martu, ja mislim, ili krajem februara u Kačarevo se održava Slaninijada. Ja bih volao da u ovom sličnom sastavu odemo tamo. Znate kako lepo? Tu je Milina, evo. Ja moram ujutru. Da kažem jednu stvar, na primjer, kad odem po Evropi, po Americi, ujutru uvek ima tu omlet ili jaja, ako su hoteli s 5 zvezdica, ali ima i slanina. I sad mi se doktori nađemo tu i onda ja uzmem tu slaninu, uzmem ja. Ljudi gledaju i kažu, pazi, ja se onda setim da su meni preporučili da to uzmem. Ja, to je, nisam intolerantan, ali to uzmem samo tada i gotovo. Ujutru. Dobro, sada vi ako ste tu, ako niste, razumijem što niste. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan i Nešu, i vama, i vašim gostima. Moji su gosti divni danas, kao što vidite, i pričamo otvoreno svemu. I bilo opširan, gospodin. Ako, pa naravno, pa neću, što ja više ćutim, bitno je da ovi ljudi ovdje više pričaju, znate, to je mnogo važno. Kažete, dakle, zovete vi? Mene interesuje, moj sin ima 25 godina i ima holesterol 7,5. Znači, ne misli ni doktor da je to od ishrane. On nema tjelesnu masu povećanu, on je izuzetno lijepo građen, 75 kg, to nije ništa strašno, znači, mislim, normalno. A ja, koja, mislim, vi mene znate već dugo, koja sam 10 godina od zračenja i jedem kašasto samo, bebi hranu, maltene, supice, ja imam kolesterol između 8 i 10. A jedete supice? I kašasto. I kašice. Da. Blago. A on ima sa 25 godina holesterol 7,5, a isto tako ne smatram da je to u vezi ishrane. Znači, a pitanje je? Zašto moj sin sa 25 godina ili kako može imati bez povećane tjelesne mase, bez bilo čega što je... Toliki holesterol. Može imati 7,5 holesterol. Aha. A zak i kako ga ja mogu imati na bebi kašicama i supisama od 8 do 10 konstantno? Ja pravite prženice ujutru? Nikada. Pa pravite. Šalim se. Šalio sam se. Moram malo se šalim. Znači, o čemu se tu radi? Hvala vama. A samo mi još pojasnite kako ja to vas dugo znam. Kako to? Pa zato što se ja javljam u vašoj emisiji. A, javljate se povrlo. Važi, hvala vam. Prijetno. Neko da nije neka drugarica iz osnovne škole. Dobro, sve jedno. Pa ne, gleda mi supruga ovo, znate, mislim, gospođo. Šalim se, opet se šalim. Ne zamerete mi, doktore, što se šalim. Ali hajde da čujemo vas. Čuli ste ovu gospođu? Pa čuo sam. Šta kažete? Dakle, gojaznost i visina holesterola nisu jako, jako povezani. Imate mršave ljude koji imaju malte ne idealnu telesnu težinu, a imaju ozbiljan poremećaj metabolizma masti, imaju vrlo visoke holesterole. Dakle, to ne mora da bude povezano. Drugo, godine, koliko ste kazali da sin ima 20 i... 27 godine ima povećan holesterol. Da, ima povećan holesterol. To je prirodni metabolički poremećaj u izgradnji holesterola, razgradnji holesterola. Tako da nije tačno da ishrana ne utiče. Ishrana utiče do jednog dela. A regulacija vrednosti holesterola može vrlo lepo da se uradi ishranom, suplementacijom i da se proceni da li postoji indikacija za još neku ozbiljniju terapiju. Prosto mora da se prati. I naravno da se vide odnosi dobrog i lošeg holesterola. Ako je tu visok taj LDL, mali holesterol sa tim niskim česticama, to nije dobro. I ako je nizak
HDL, to opet nije dobro. Znači, taj odnos je bitan, bitni su koliko ima, kakvi su trigliceridi. Trigliceridi su direktno povezani sa metabolizmom šećera, tako da poremećen metabolizam masti ne znači da je direktno povezan sa godinama, sa gojaznošću itd. Obično faktori rizika idu zajedno. Malo je da samo bude jedan faktor rizika. Uvek to ide negde povezano, ali godine nisu razlog da sad kažemo, sad imamo, ne znam, 18, 20 godina, imate vi decu od, decu i od 15, 16 godina koji imaju urađeni poremećen metabolizma masti sa vrednostima holesterola. Evo, doktor Kana, baš smo neki dan razgovarali gde su i mladi ljudi dolazili sa vrednosti holesterola i 18. I gde je vrlo uspešno rešeno potpuno prirodnim putem, poštovanjem principa hronobioloških, primjenom suplementacije i naravno programa ishrane. To ćemo sve posebno da pričamo. Doktore, moram da vas pitam nešto. Da li ishrana može da promeni život, čovjeku život, sudbinu? Pretpostavljam da da. Međutim, sad se htio sam da se nadovežem. Pa slobodno, ja sam samo htio da vas pitam, zato što sve vodi poslije ka vama. Gledat ćemo sad isto jednu animaciju kako srce radi. Da, svi znamo, lupamo tu, čujemo ga, tu je. Ali kako radi, kako funkcioniše i šta mu smeta, šta mu ne smeta. To posebno, i to u drugom satu, pošto vidim da još samo 5 minuta imamo za ovu priču. Kažete? Da se nadovežem, ova gospođa koja se javljala sada se prilično nezdravo hrani. Kašice, bebi kašice nisu za ishranu odraslih ljudi. Ja sam pitao u svakom slučaju za prženice. Ne, kažite, kažite. Jedan način hrono ishrane bi sigurno doveo do smanjenja i holesterola i nekih faktora rizika u svakom slučaju. Da, i to relativno brzo, tako da... Brzo. Pa, rezultati su već posle par nedelja. Ja obično pravim kontrolu laboratorijsku posle mjesec dana, ali ako se, to što je profesor rekao, ako čovjek donese odluku i zaista se posveti tome, proces lipolize, znači otapanja tih masti, smanjenje visceralnih masti ide jako brzo. I onda tu ja čak recimo napravim, tek za 2 mjeseca napravim kontrolu da ne bih dobila lažno pozitivan rezultat i da pacijent ne odustane od programa. Ali to o čemu je profesor vrlo ilustrativno govorio, to je u stvari ta neka naša hronobiologija. I bitno je da mi upravo to osluškujemo svoj organizam i da slušamo savete stručnjaka. Znači, da ne bude da gledamo neke, da čitamo neke časopise, zdrava je lubenica, pa imate lubeničnu dijetu, pa 7 dana samo lubenica. Ili već ne znam šta. Mislim, svako sebi daje za pravo da vas edukuje, znači, a ipak stvari moraju da se, znači, svoje zdravlje da date u ruke stručnicima. Znači, to je neka upravo, moja. Upravo to. Ja bi se nadovezao, ovo je jako dobro postavljeno pitanje, ako je ova emisija uopšte onako prava kako jeste i ova, što se kaže, preporuka od doktorke Ane Giffing i uopšte ljudi koji se bavi time. Znači, postoje stečeni povećanje holesterola, znači načinom života i ishrane, a postoji urođeni. I to su jako velike dve stavke. Znači, kako pristupiti tome? Znači, ljudi imaju povećan urođen holesterol ili urođene trigliceride, imaju stečene nepravilnim načinom ishrane povećani holesterol i povećani vrednosti trigliceride. Tu je baš na scenu, znači, mi dolazimo u situaciju da delujemo ili sa lekovima, statinima, koji opet udaraju po jetri, ili pak uđemo u putanju pravila ishrane. Pa, znači, s pravilnom ishranom stečenih holesterola i trigliceride povećanje ćemo svesti jako brzo i dobro u granice normalne ili približno normalne. Kod urođenih, tu je baš ovaj način života, ishrane i ulazanje u tu fiziologiju nama omogućava da što više smanjimo urođen povećan holesterol, uvećan povećan trigliceride. I to je nešto što je jako bitno. I tu ja mislim da baš taj program, što kaže, ne samo ishrane, nego života doktorke Ane Giffing, je prava stvar. I to je nešto što je de facto i de jure apsolutno ono pravi izbor. Pravi izbor u ovom trenutku će biti da ostanete zajedno sa nama, čekajući nastavak ove priče od 11 i nešto, a do 11 i nešto ćemo gledati vesti i nešto malo reklamica, pa onda ponovo u istom sastavu i dalje doktor ostaje sa nama. Odložit ćemo neke nešto, bar pola sata. Jeste, jedan deo. Eto, čuli ste, dragi urečarci, je tako? Važi, idu vesti.